Ljubitelji sportu Pirota očekuje buran vikend. Krenimo redom. Posle dvonedeljne pauze zbog finala Kupa Radivoja Koreća, ovaj sportski vikend otvaraju košarkaši Pirota. Večeras u trećem kolu play-offa za plasmanu košarkašku ligu Srbije gostuju surdulici ekipi radnika. U subotu od 12 sati i 30 minuta u Hali Kej, u 13. kolu drugi Ligi Istok, odbojkaši Pirota u derbiju Začelja igraju protiv ekipe Knjaževca. Ovog vikenda nastavlja se prolećni deo prvenstva treće Ligi Istok u Fucalu. Oba naša kluba igraju na domaćem terenu u subotu. Od 18 sati klub malog futbola Pirot očekuje ekipu Prokuplja. Od 20 sati i 30 minuta Fucal klub Birgos igra protiv jesenjeg prvaka ekipe Rosulje iz Vlasotinca. Generalnu probu za nastavak prvenstva Srpske ligi isto ima u nedelju. Umesto Timočanin iz Knjaževca Belić će odmeriti snage sa ekipom car Konstantina iz Niša. Susret na gradskom stadionu počinje u 13 sati i 30 minuta. Zonaši do početka prvenstva imaju još 15 dana. U nedelju će na pomoćnom trenu gradskog stadiona od 15 sati trening utakmicu odigrati Tanas Korajić i jedinstvo. U 17. kolu druge ženske ligi ženski košarkaški klub gimnazijalac Tigar gostuju nedelju u Ljubovi, gde se sastaje sa istoimenom ekipom. Susret počinje u 16.30. Junijorki gimnazijalci u ponedeljak od 15 sati igraju u halikej sa ekipom Hisar iz Leskovca. Ženski rukometni klub Pirot je prošlog vikenda bio slobodan. U nedelju nastavlja takmičenje u Super B ligi. Pirotski rukometašica u nedelju gostuju ekipi Petrova Radina. Utakmicu u Novom Sadu igra se od 19 sati i 30 minuta.